Nakon slučajnog udarca obezbeđenja patikom, Miljana se u dvorištu Bele kuće izvinjavala i molila za oproštaj. Nakon što je Miljana Kulić greškom pogodila obezbeđenje patikom u glavu, izašla je u dvorište Bele kuće gde su pokušali da je smire. Ona je plakala i molila za oproštaj jer nije nameravala da pogodi njega, već Lazara Čolića Zolu. Samo da se smiriš, samo polako, rekla joj obezbeđenje. Stvarno mi je krivo, stvarno nisam htjela, majke mi, rekla je Miljana kroz suze. Ne, molim vas, stvarno nisam htjela, vikala je Miljana. Ok, ajde pođi tamo sad, reklo je obezbeđenje. Ona nije mogla da se smiri od plakanja, a po svemu sudeći čovjek je prošao bez posljedica. Kulićeva je ušla u prostoriju hotela gdje ju je obezbeđenje uputilo. Kako